Šta mislite o psima? To su najlepše životinje, najinteligentnije, verni i odani prijatelji. Ja? Pa ne volim. Ne volim pse zato što mi smetaju u svakodnevnom životu, a ničemu ne služe. Nešto ko pacov. Ko pacov, samo što je pacov makar pametan, a ne glup ko kjer. Ružan je pa šta ako je ružan pacov? Kako rešiti problem pasa lutalica? Potrebno je izgraditi azile za sve nezbrinute kuce po evropskim standardima, a ne da psi žive u kavezu, mislim, je li ovo 21. vek ili šta je. Pas ima tri osnovne potrebe. Da jede, da se igra i da bude voljen. Neophodno je psu obezbediti hranu, i to ne bilo kakvu hranu, za doručak, piletinu, krompire i jedan mali hlepčić, za ručak miks svinjetine i bundeve, a za večeru teletinu i malo jabuke. Ako psu malo neprijatno urin miriši, neophodno mu je obezbediti lifestyle adult mini sugar mix od Dr. Mraufer First Choice. Pa nemoguće je rešiti problem pasa lutalica, tačnije veoma teško, zašto se oni ekstremno brzo razmnožavaju, kao pacovi možda. Ja sam imao jednu ideju da se prospe otrov svuda po gradu, da se stavi na male gomilice s mesom kako glupi pas ne bi znao i toga ima, tako bi se možda uspeli istrebiti, ali je problem u tome što može mačka pojesti taj otrov ili možda može pojesti dete otrov, a zna se da je mačku smrtnije greh ubiti, tako da ne znam tačno, ali ova država napaćena mora naći neko rešenje. Da li ste za eutanaziju? Samo ako kuca trpi jako velike bolove i ako ima saglasnost oba roditelja. Eutanaziju? Pa to je, mislim, jesam, ali to je preskup metod za ovu napaćenu državu. Da li neki psi treba da imaju brnjicu? Većina nikako, ali neki, mislim, ipak moraju, jer ume pas da se unervozi, znate, mislim, ako čovek može da se unervozi, može i pas. Ali on neće nikad prvi napasti, nego zatim one bezobrazne dece koje im guraju prsti u oči, zamislite da vama neko gurne prst u oči, i ja bi ga ugrizla. Treba svi psi da imaju brnjicu, i to ne onu bez veze plastičnu brnjicu, razumeš, nego čeličnu brnjicu ili titanijumsku brnjicu, jebigar, to je luda životinja, ko zna šta budali može da klikne u glavi, dođe i odgrize mi ruku, i ko treba da bude drastično kažnjen, pa vlasnik psa, ja nemam ruku, svejedno mi ko me uzeo ruku, pas ili vlasnik, šta me briga, razumeš, i kad se tako nešto desi, to nema suda, razumeš, dođe policajac, dobar dan gospodine, dobar dan, jel ovo vaš ker, jeste moj ker, tup, metak u čelo, on padne dole mrtav, razumeš, lepo policajac napravi zapisnik, ode u stanicu, ni do groblja ga ne transportuju, ostavi ga sa to Kerinom, evo ti Kerina, pa vidi sad šta ćeš sa njom, da radiš tako mrtav. Šta mislite o kineskoj kulturi? Grozno. Ceo svet se protiv njih bori, ali ne može čovek da se bori protiv nazadne civilizacije. Ja sam tri puta bio u Kini. Ker je ukusna životinja, to je čudo jedno, treba držati, znaju u Kinezi. Labrador se topi u ustima kao lane. Kao lane, neverovatno prosto. I osim jedne specijalite, to im je najlepše pudleti na umaku od pitbula. To je divno. Šta mislite o izložbama? Predivna manifestacija, ja stalno vodim svoje kuce. Na sve najgore, to je izopačilo kerove. Ranije je ker bio normalan, ko mačka. A sada ih ukrštaju, kaleme, jebote, sve GMO kerovi. Ne, to više nije ni za jesti. Jednom ću na tu izložbu upesti ko Breivik, majkem, evo. Da li je pas čovekov najbolji prijatelj? Pas je čovekov jedini prijatelj, zato ja imam puno prijatelja, tri labradora. Ne, nego je mačka. Da li treba skupljati izmet za svojim psom? Naravno, to je osnovna kultura. Ako si dozvolio sebi da vodiš okolo nisko inteligentno biće koje se rede hoće i treba da skupljaš govna, a ako ne skupiš govno, dođe policajac i zna se, tup. Da li imate kućnog ljubimca? Naravno. Asterix, Diablo 3 i Boško. Ne, ja volim inače mačke, imao bih mačku kućnog ljubimca, ali sam alergičan, nažalost, na mačke, sve mi ovako neki čirevi iskuče po očima. Ocenite rad šinterske službe od 1 do 5. Monstrumi, sve bih pobila. Svaka čast dobrim vrednim ljudima, ova napaćena država treba beneficirani radni staž da im da. Da li psi treba da se voze liftom? Naravno, pa kuca se nekad malo umori ili se pregreje, pa mu treba da legne na nešto hladno, na primjer na pločicu od lifta, da se odmori.
Pa ne, pas ni ne želi da se vozi liftom, nego njegov debeli vlasnik želi da se vozi liftom i onda uđem u lift i smrdim na labradora čitav dan. To nije normalno, razumeš? A pas bi hteo da ide stepenicama, ali ne ide stepenicama zato što njegov debeli vlasnik ide liftom, a zašto pas također ne može da ide stepenicama? Ne može da ide stepenicama zato što je glup i ne zna sam bez svog glupog debelog vlasnika da nađe stan da živi. Šta mislite o sagovorniku? Treba ga u kave staviti, jer svako ko može da ubije psa, može da ubije i čoveka. Mada bi se za psa više potresla. Lepa je, ali sigurno smrdi na kerove. Srećom je ovo takav tip emisije da ne moramo da sedimo jedno pored drugog za stolom ili u studiju. Šta biste mu poručili? Da crkne. Da je bolje neko dete da rodi, matura je već, 22 su godine.